Takvih objekata, nažalost, u Srbiji ima mnogo. Čini mi se da u bivšoj Jugoslaviji najviše ovakvih objekata ima baš u Srbiji, ima ih i u Bosni, nažalost, tamo je uticao rat na situaciju, ali ovde nije bilo rata, ali pogledajte kolika škola stoji zarasla, koliko debeli zidovi, a ovde mi reče čovek koji je nekada bio u mesnoj zajednici, da li je bio šef mesne kancelarije ili predsjednik mesne zajednice, čućemo, ali u svakom slučaju ja sam došao tragom njegovih reči ovde da zabeležim šta se ovde nalazi. Pogledajte sa druge strane koliki objekat stoji i ovo je velika šteta što ovakav jedan objekat u opštini Svilajnac propada. I postavljam pitanje sebi, a i vama koji gledate ovaj video, da li smo mi toliko bogati da nam nije potrebno nešto ovako, ne samo kao istorijski spomenik svih ovih đaka koji su generacije 50-ih, 60-ih ili nekih godina, nego objekat u slučaju nevolje za smeštaj. Dakle, nije ovde mnogo potrebno, potrebno je bar ako ništa drugo sanirati krov da ne padne cela zgrada, ali vidite dokle je ovo doguralo. E sada, ja ću porazgovarati sa čovekom koji je odavde iz Dubnice. Ako nije problem, evo, prođi ovde ispred mene. Dobar dan. Dobar dan. Ti si išao u školu? Jeste, bio sam ovde 4. razreda. E sad, kako se zoveš samo na početku? Janković Milivoje, je bivši šef mesne kancelarije u penziji. Bivši šef mesne kancelarije u penziji. Kaži mi, koje godine, sećaš li se koje godine si išao ovde u školu? Po 60 i neke, 63. četvrte, tu ne znam, prilike. Koliko vas je bilo u odelenju? Bilo negde oko 19-20 u jednom odelenju. A sad vi vidite, 4 odelenja puta, toliko, neka bude znači, nešto manje. Znači, 80-ak učenika je išlo, znači 60 i neke godine. E, kada je napravljena druga škola niže dole u Dubnici? To je negde otprilike oko 90-ih godina. Znači, da... otprilike do 90-ih godina i u Titovo vreme ovde su deca išlo u školu? Sva deca išlo u školi, znači to je normalno. Ovde vam je bio školski krug, dvorište? Da, ovde je bilo igralište školsko, tu smo mi nekad igrali, zabavljala se deca, igrala loptu, normalno, što je bilo potrebno. Međutim, to kao što vidite, sad je to sve zaraslo. Zanimljivo je da u Dubnici nema akcije, nema inicijative, nema omladine koja bi se pozabavila sa ovim, da se bar ako ništa drugo u čast školstva i ovo, očisti bar oko ovoga i da se napravi neko dešavanje ovde. E sada, sećaš se ti nekih bitnih događaja u onom, ja mogu da kažem za mene, lepom vremenu kada je bilo vreme kada se znalo šta se radi u prosveti i u kulturi i u sportu, znalo se šta se radi. Sećaš li se nečega što je tebi zanimljivo ostalo u tom vremenu? Jeste, sećam se u ono vreme kada je 80. godina predsednik Jugoslavije, drug Tito, umro. Mi smo zasadili 88 stabala u znak sećanja. A šta ste zasadili ove jelke, šta je to? Tu su, ima više vrsta zasada, znači ima i jelke, ima i drugih vrsta. Znači kao što vidite, to je sad zapušteno. Evo, niko ne brine o tome. Evo jedne inicijative, da se pokrene opšta akcija i ako išta može da se učini, bar da se za početak očisti oko ovoga, da se ovde napravi jedno lepo izletište, ne samo za Dubničane, nego ima ovde mesta i za sve druge. Ali i ukoliko bi neko sa višeg nivoa pokrenuo, da ništa drugo, renoviranje ove krovne konstrukcije, bar da ne propada, bar da se zaustavi ovaj crep koji je počeo da propada, da se makar sa polovnim starim crepom pokrije ono i da se sačuva ovaj objekat, možda dođe neka druga vremena, pa da li može da se uđe unutra od nekud, da li je... To je sve zatvoreno. Možda pogledamo. Ajde, sad ćemo da pogledamo, ali ovde, ljudi, ovde su mnogi Dubničani učili školu. Odavde su mnogi Dubničani otišli u svet. Ovde je otvoreno i ja ću ući ovde. Ući ću ovde čisto da bih nešto zabeležio i nešto zanimljivo rekao. Pogledajte vrata. Koja vrata? Dakle, ovo su vrata koja i danas dan i odolevaju zubu vremena. Zgrada
je zidana od cigle. Dakle, nije ova zgrada od... A onda naša srpska posla. Pogledajte. Vrata izvaljena, pokradeni kablovi od struje, dakle ovdje je bila i struja. A onda, pogledajte, lusteri još odolevaju vremenu, zidovi još nisu popustili, prozori još stoje. Šta je ovdje bilo pa imamo ovakvu situaciju? Šta se ovdje desilo? Je li bio ovdje neki narod? Ostala su kolica dečija ovdje. Pogledajte, neko plače za dečija, kolica nema. A pogledajte gdje stoje dečija kolica. Ljudi, da li je ovo moguće, da li je ovo moguće u Dubnici da se ovo dešava? Ono što moram da kažem jeste slika našeg društva, ne naroda, ne svih ljudi, nego slika pojedinaca koji su, nažalost, ostavili loš utisak ovdje na ovaj objekat. Ovdje su boravili ljudi, vidi se da su boravili, su ovdje bili migranti. Ko je ovdje bio? Izbjeglice su bile. Iza izbjeglica ostalo je ovo. Dakle, niko se ne seti u zahvalnost ovom objektu da bar ako ništa drugo iza sebe očisti, ali ono što je bolno za mene kada gledam kao čovjeka, jesu ova dečija kolica koja stoje ovdje i verujte, nekako mi je zahvata kada vidim ovakvu situaciju. Dakle, neko se drznuo da pokrade i ove utičnice, prekidače. Dakle, sve je odavde povađeno što je moglo da se povadi, ali opet kažem, zgrada kao zgrada, zidovi odulevaju vremenom. Ja ću proći i ovdje gdje su sanitarni čvorovi bili. Pogledajte, od svega je ostao jedan, dva umivaonika. I to je pitanje koliko će i to izdržati. Evo i ovdje. Ostalo je ovo što je ostalo, ali lopovi su dolazili pa su izvaljivali cevi. Vadili su kablove, vadili su žice. E, to je odraz naše nekulture. Evo i ovdje ova učionica ili zbornica, šta li je ovdje bilo? Šta je ovdje bilo? Evo da te pitam. Nekada je bilo učionica ovdje. Proći ću ja još malo ovdje, pa ćemo zabeležiti. Ali kažem opet, moglo bi se ovo sanirati. Veliki je objekat i to mnogo veliki. Moglo bi se ovo sanirati, bar da, ako ništa drugo, bar da kiša ne pada unutra i da ne propada. Evo vidite, ovdje gdje je kiša počela da ulazi unutra, već propada plafon. Ali i ovdje u ovoj prostoriji strava i užas. Neko je ovdje boravio koji ima automobil i kada je otišao, ostalo mu je što mu je ostalo. Ovdje, pogledajte. Vidite i sami. Dakle, kao da je neko prodavao ovdje polovne delove za automobile i tako i ostavio. Ja ću proći, još malo kažem, mnogo je velika ova zgrada, mnogo je veliki objekat i žalosno je što ministarstvo za brigu o selu ne brine malo i o ovakvim objektima. Ljudi, moram samo da kažem da umjesto što dajete određenih 10.000 evra jednom, navodno jednom domaćinstvu da se smesti, pa onda tu poslije niko ne živi, bolje je da ovakve objekte dovedete u red i da napravite jednu stambenu zgradu gdje bi ljudi živjeli normalno, a ovo može da se dovede u red. Nije da ne može, sve može kad se hoće. I sada dođoh i još jedna učionica, dakle mnogo učionica. Pogledajte i ovdje u ovoj učionici. Evo, dokle je doguralo sve, rekoh, ljudi izvadili, ostavili i to je to. Vidite i sami, ovdje su i neki promoteri radili za Pionir otprilike. Ovdje su ostavili njihove table. Niko se ne seti da ništa drugo, bar opet kažem u znak zahvalnosti, da bilo šta uradi i da ostavi iza sebe čisto. I ovdje, evo još jednog izlaza, dakle pogledajte. Pogledajte. Kancelarija za učitelje bila, je li tako? Šta je bilo ovdje? Isto. Isto.
Dakle, da je bila kancelarija, ostali su ležajevi, ali nažalost ovi prozori sa ovim zavesama zvrlje, prazno propada, krov polako propada, kada krov krene da propada, onda ide sve za njim. I kada bi se neko setio da sanira krov, onda bi bilo sve na svom mestu. Ove zidine i ovi stubovi drže ovu zgradu još. Evo ovde su bili i stanovi za učitelje, evo tako? Evo ovde su bili i stanovi za učitelje. Reče šef mesne kancelarije nekadašnji ovde u Dubnici da ovde je ogromna zgrada u kojoj, o kojoj više niko ne brine i više niko ne misli. Dakle, niko više, ama baš niko više i ne obraća pažnju. Evo, sve je ostalo, kao što vidite, kao pusto. Stanovi za učitelje, zavirit ću i odavde, ostalo je još po nešto ovde. Nažalost, vidite i sami. Eto, to je slika našeg društva. Nekada neko beše ovde, boravio ovde. Žao mi je što nemam jednu sliku da nađem bar nekog učitelja ovde. Nekih ljudi koji su... Koji su učitelji ovde bili? Sećaš? Miodrag Milojković i Milojković Savka. Savka Milojković. Milojković i Miodrag Milojković su bili učitelji u ovoj školi. Do penzije. Do penzije su bili u ovoj školi. 30 godina. Eto, čuli smo. 30 godina. Ali oni verovatno nisu boravili poslednji ovde u ovim prostorijama. Ili neko je dolazio iza toga, ali kažem opet, ostade pustoš. Ostade, kao što vidite, ovako kako jeste. Dubnica sada ima modernu školu, lepu školu, baš nekako sređeno sve, ali nema đaka kao što je nekada bilo đaka. Ali ponavljam, ova zgrada ovde može poslužiti u neke druge namene, ukoliko bi se bar malo dovela u red ili sačuvala od propadanja, jer, kažem ponovo, nekada su ljudi ovde dovlačili, ko zna odakle, kamen, ciglu, da bi sve ovo doveli u red. Eto, ovde je bila ostava za ugalj, za drva, za sve. A rekoh, sve ovo ovde stoji i prepušteno je zubu vremena u ovom korovu i ovde u ovom drveću, daleko od očiju, a čini mi se da mnogi okreću glavu upravo kada dođu ovde, da ne bi videli sramotu našeg društva i da ne bi videli ono što bi smo svi mi trebali da vidimo. Eto, dragi prijatelji, ovo je priča o staroj Dubničkoj školi, a nažalost ovakvih priča u Srbiji ima mnogo.